Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena, ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Joj, a gde je bre ovaj autobus? Alo, mali? Ti? Molim? Priđi samo da te pitam nešto. Neću, kidnapovat ćeš me. Ajde bre, ne lupaj, odakle ti to? Meni mama rekla da ne prilazim ja nepoznatim ljudima, jer oni kidnapuju malu decu i oni posle rade ko robovi, peru noge i kupaju stare majke. Ajde bre, priđi vamo, samo na brzinu da te pitam nešto. Neću. Ako čika ima bombon u kolima? Tišina bre, pacove, poludeću od tebe, znaš? Znači sad ću ti pitam par pitanja. Ukoliko je odgovor potvrdan, klimaš glavom napred-nazad. Ukoliko nije, levo-desno. Jel ovo broj tvoje keve? I čistačica, i spremačica, i klozetarka, koju ulogu još neće mi dodela u ovoj kući, samo što mikrotalas da ne postanem. Čekaj. Ajmo mi tamo, čekaj. Ko je ovo? Alo? Alo, ko je to? Alo? Dobar dan. Šta čutiš? Čuješ li ti mene? Šta čutiš? Šta zoveš i čutiš? Gospođo, kidnapovao sam vam dete. Hvala puno. Pa zar nećete da plačete ili tako nešto? Ono ne bre, srećno vama sa njim. Nek su vam Bog ovozemaljski i Marija Djeva u pomoć. Ukoliko mi na račun iste sekunde ne prebacite 1.000.000 evra, od njega će samo pertle da ostanu. Joj sine, 1.000.000 evra! Joj kuku, ovako se nisam smijala još od onda kad komšinica Dušica polomi kuk. Kuku, ma nosi ga bre sa sve pertlama. Dobro, daj 700.000. Nemam. Daj 500, molim te. Jeli? A šta tebi nije jasno kad ti kažem da nemam? Nema zašto kuće da me ujede. Javi se mamici, maleni. Alo konju, ne mu majku, već lepo govori. Zadavit ću te kad dođeš kući. Ako za 3 sata novac ne bude na mom računu, nećeš bre više ni ovo mumlanje čuti, znaš? Jao, ček, za 3 sata sam se dogovorila da idem kod Dušice na kafu, jel možda 4? Može. Dobro. Hvala, čekam novac. I jao bre, ovo moje dete čapalo, sad je zafrkant na mene, ali ko da ja nisam bila u tim godinama, ko da ja nisam zezala majku i oca. Si čuo, pacove, za samo par sati ležu pare. 24 sata kasnije. Alo, dolazi kući odmah, konjeno matora, ja sam te rodila, ja ću i da te ubijem. To ništa se tiče ovog videa, ja sam nadam se svidio i ukoliko jeste, ostavite like i podelite video na društvenim mrežama, zapratite me na Instagramu Nikola Adam kako biste vidjeli naredne slike na Instagramu i subscribe se na moj kanal ako to još uvijek niste uradili. A sada ljudi pređite neki od ova dva videa, a mi se vidimo u narednom klipu, tada, pozdrav!